sam s to zbog glupog alarma. Jupi, nemam što da kažem, zaista. Oh my god, danas idem s Emberu u kupovinu, u shopping, oh my god, jej! Ne znam da li, ne treba mi ništa, sam ću da uzmem ono, trbu. Ok, spremna sam. Ups. Vidimo se, Mimi. Idem u shopping sa ovom, kako se zove, sa Ember, vratit ću se brzo. Mimi. Ok, vidimo se onda, ok? Mimi. Ćao. Hej, Ember. Da, stižem za 5 minuta. Hajde, čao. Ostavit ću telefon ovdje, ne treba mi. Idemo se. Mimi. Nakon kupovine. Jao, Ember. Prebit ću te kao svečku. Gdje ja sad ovo da stavim? Tamo je dobro. Ovo je neki posebni paket koji mi je ona dala, valjda sutra za školu, ne znam. Okej. Hoću nešto da gledam na laptopu. Ali šta? Hajmo da gledam, gledat ću neke kučiće, neke životinje, tako nešto, čekaj. Da. Jaj, moje velike noge. Mrzim ovo. Ovo mesto ovdje. Gledat ću na krevetu, ne mogu. Ovi su slatki. Ne. Ovi. Medenjaci, oh my god, kako su preslatki. Uveče. Celu noć sam na laptopu. Vreme je malo za spavanje. Jutro! Ja se obučem i da se spremim za školu. Jedva čekam. Ovo posebna kutija Ember što mi je dala. Oh my god! Bolje da krenem. Da li je to Emma? Društvo. Ema, stigla si! Wow. Wow.
Da li ste okej? Da, prelepa si. Da. Hvala. Šta je, šta ti budiš? Ništa, ništa. O, kad ste se vi premestili ovdje? Nego, znaš ova devojčica? Devojke, ne znam. Ovo su naše nove drugarice. Ovo je Megan, a ovo je Lija. Zdravo Megan, zdravo Lija, drago mi što sam vas upoznala. Daj nama, preslatka si. Stvarno, dakle ti je to odjeće? I ja sam joj dala za posebne trenutke. Zar nije ovo poseban trenutak? Pa na neki način i jeste. Nego, htjela sam sam nešto te pitam. O bože, čas će početi, bolje da idemo, pa vidimo se posle. Au, zaboravila sam, ti si sa mnom, Ember. Da, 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 vidimo se, devojke. Ćao, čao. Dobar dan, deco. Kako ste? Kako vam je prošao vikend? Dobro, učiteljice. Super, pa danas ćemo raditi nešto drugačije. Danas... Dobar dan, nastavnice, izvinjam se što kasnim. Ema, zašto kasniš? Dođi. Molim, zašto kasniš? Vidite, nastavnice, bila sam do WC-a. Oh, u redu, nemojte ponovo s tom pričom. Ajde, idi na mjesto. Okej, deco, pa kao što sam govorila, danas ćemo raditi nakon časa. Tako da, deco, za domaći ćete imati stranu 52, 53 i 54. Trebalo bi sada da zvoni i... Ok, pa, deco, vidimo se sljedećeg časa. Doviđenja, nastavnice. Doviđenja. Au. Doviđenja. Ah, konačno. A, eno ih. Hej, konačno, da, okej, pa malo je nama čas duže trajao, tako da ne zamerite nam. Ma ne, ništa, nego gdje jemo, sad ću. Evo me, mogu ja da stavim tu? Naravno. Pa devojke, kako vam je bilo na časovima? Naša nastavnica je veoma dosadna. Znam kako vam je, definitivno. Ubila sam se od osade. Sedim tamo na času i ona brblja o nekim tamo zadacima, šta već predaje, gluposti, kao i svi ostale nastavnici. I samo bla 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 bla. A ja sedim i moram da gledam. Normalno da moraš. Konačno. Hej, Mimi. Stigla sam. Mimi! Zdravo. Pa, kako je tebi bilo ovdje? Dosadno? Aha. Opa, bože, znam. Sam pitam. Tako, bez razloga. Idemo se presvučem. Našla ovu ogrlicu u mom ormaru. Mimi, gdje si mi je napravila? Kad sam ja bila u školi? Oj bože, ti si najslađa životinja koju sam ikad imala. Hvala ti, Mimi, ovo je prelepo. Hvala ti do neba. Mimi, hoćemo sad da gledamo neke životinje? Hajde dođi. O bože, ne mogu da otvorim ovo. Laptop. Evo ga, dođi. Mimi.